pozdrav svima, radimo realne brojeve, zadatak za prvi razred srednje škole. Napisati u obliku razlomka sledeće beskonačne decimalne brojeve. Pa imamo pod A 0,21, ova crtica gore znači da se ovo 21 ponavlja do beskonačnosti. Dakle imamo u stvari 0,21, 21, 21 i tako do beskonačnosti. Ja ću ovo zapisati kao x je jednako 0,21 sa crticom. Uzet ćemo levu i desnu stranu i pomnožit ćemo sa, s obzirom da imamo 21 koji se ponavlja, dakle to su dve decimale, pomnožit ću sa 100. Pa ću ovde dobiti 100x je jednako kada ovo pomnožimo sa 100, u stvari ćemo dobiti 21, 21, 21, 3 tačkice, dakle i dalje imamo ovo 21 koji se ponavlja do beskonačnosti, samo što smo ovde dobili 21 celo. Ovo ću razdvojiti, odnosno napisat ću da je 100x jednako, dakle ovde mi je ostalo 21 pa plus 0, 0,2121 pa tri tačkice. Dakle, ovih, ovaj ceo, cijeli deo smo razdvojili u odnosu na ovaj decimalni deo. E sad, s ozirom da smo gore već zabeležili da je ovo 0,2121 u stvari x, ja ću to da zamenim. Dakle, imamo da je 100 x jednako 21 plus, dakle, Ovde umesto ovoga pišem samo x. I sad ćemo poznate na jednoj, ne poznate na drugoj strani, pa ćemo dobiti da je 100x minus x jednako 21. I odavde ćemo 100x minus x oduzeti, to je 99x, je jednako 21. I odavde dobijemo da je x jednako 21 kroz 21. 99. I ovim smo rešili ovaj prvi primer. Pod B imamo 3,5 gde se 5 ponavlja do beskonačnosti. Ovo 3,5 ću odmah odvojiti, odnosno ovo mogu da zapišem kao 3 plus 0,5 sa ovom crticom gore. A ovo 0,5 ću da zapišem kao x i sad radimo na isti način kao što smo radili i primjer pod a. Ovdje imamo jednu decimalu koja se ponavlja, pa ću ja ovde množiti sa 10. Dakle, dobit ću da je 10x jednako, ovdje imamo 5 zares, 5 sa crticom, odnosno ovdje ću imati da je 10x jednako, 5 plus 0,555, 5, 5, 3 tačkice, odnosno 10x je jednako 5 plus, dakle ovo sam već obeležila kao x, tako da ću ovde pisati samo x. I opet imamo poznate na jednoj, nepoznate na drugoj, dakle dobit ću 10x minus x je jednako 5, odnosno 9x je jednako 5 i odavde dobijam da je x jednako 5 plus devetina. I sad se vraćamo ovde gore, dakle ostaje nam da nađemo ovo je samo 0,5, a nama treba 3,5. I to ćemo dobiti kao 3 plus i sad ovde umesto 0,5 ja ću pisati ovo što sam dobila dole, a to je 5 devetina. I sad samo da ovo sakupimo. Zapisat ću ovo 3 kroz 1 i proširit ću ovaj prvi sa 9. 3 puta 9 je 27, dakle ja dobijam 27 devetina plus 5 devetina, a to je 32 devetine. I ovim smo zapisali u obliku razlomka, dakle 3,555 je u stvari 32 devetine u obliku razlomka. To je to. Pozdrav.